tu. Така. Донеси джубровник и метло данд. И бацамо назад. Нема ту, брате. Лако су бацили. Polako, nema, nema, polako, polako. Nemoj, zašto sa patikom? Ima metla. Polako, daj vam to. Ti s ovim, lagano. Koliko, evo ga upalja. Da ne slomiš. Vidiš, ovako, lagano, gledamo i bacamo. I ceo jogurt. Pole, ceo jogurt bačan. Pa nekom je, nekom je. Vidiš, ceo jogurt je bačen. A nemamo šta da jedemo. A nemamo šta da jedemo. Znači, to neko namrno bačen. Hvala me, nemamo da kušimo se da. To je stvarno kao da se življava. Ma, dobro, bačen. Gradska čistoća, idemo. E što, daj da mene, brate, daj da mene. Ne brini se, bre, šta je? Nije meni poniženje, bačen, ne brini se, meni kruna ne pada. Mora da vidimo, znaš, kratko. Može to da bude. Peške su neči bacili, no to je jebo. Ma pepeljar sve ima. Šta ti je? Peške, ovo je... Čekaj, ovo su dva peškira, bre. Šta je ovo, bre? Ko baci ove peškira, vidi? E, ovi crveni peškiri su iz našeg paba, bre. A? Da, ja mislim da je Aleksandri, ne, Aleksandri je... Ale, ceo sa ovam, vidiš, vidiš, ceo sa ovam, gledaj. Polovin sa ovam, isfrlen. Aleksandri je nešto. Vidiš, gledaj, gledaj, gledaj. Ujebote, kakvi debili, rekao. Ko je to fora da bacaju? Jel si vidio pola sa... Pola sa ovam. Više od pola pilićih prsa bačeno, ceo jogurt, peškiri. Ko to baca u džubre, brate? Evo ti pogledaj, evo pogledaj ti ovo. Ko baca ovo po kan? Ko je ovo bacio pola pilećeg prsa i više? To je deka kradne, on go pravi. Neko krao, pokrao i krao namerno. Da, to je namerno. Ovdje je jedna ozbiljna džukjala. Gledaj ovo, gledaj ovo, ovo je garderoba, gledaj. Ovo je garderoba, vidiš? Da. Stani, stani, jel to moj, jest, moj duk su bacili. Stvarno. Ja vidim, nestaju mi stvari, pitan se gdje su stvari. Donesi još jedna metla. Baci to. Donesi druga to metla od vatra od kuće. Možda je to moj duh su bacili. Jebe mi tvoje sad tu. Pa vidim, ja smetam će nije tu. Daj Bože. Daj Bože da je tu kama. Ali ti pogledi šta je veša, bre. Majice čita. Ko je došao na ideju da... Majica, da, majica. Brate, to je nova majica, vidi. Pogledaj ovo, brate. Glanc nova etiketa. Glanc nova etiketa. Pogledaj. Ovo treba da pitam, ovo je ženska majica. Da. Pogledaj, glanc nova majica. Da. To treba zvati. To je namerno napravljeno. To je sve namerno napravljeno. Stradivarius. Nije neka marka, ali... Neka marka, ali bačena nova majica. Tako, ili... Ko je ovo šifra? Jebem i majku, jebem. Ko je go pravi tva, be? Pa ne. Zašto go pravi tva, be? To moguće, brate, da bacaju majice. Держи, держи.
Jack Jones. Evo mi ga, moj duk. Cela činija, brate. Gledaj, Kiki, gledaj. Cela činija, gledaj. Ajde, sad nek dođu svi u kuće i da vide čije su majice ovde. Gledaj ovo, bre, ovo su nove stvari. Vidim po, po ovome, ovaj glanic novo. Ovoliko stvari, svi su ovde ponijeli nove stvari. Hvala ti, pogledaj. Ja mislim da znam ko je nosio tu majicu. A nada, kontrol. To zvati ljudi pa je pitati. Ali ja kada gledam nova. Nema, gledam se imeđu. A koja to je kutija od ovoga. E si pogledao ovo da bi drče? Gledao sam, brate, nema. Nema ga, ja? Nema. Jeli, Mićo, ovo nije tvoje? Ne. Ovi crveni. Ovo, brate, koliko je bačeno. Znači, majice pešte. Ovo, ova majica. Viš, ceo sa ovam, gledaj. Kad je varila ženska je nova i viš, ova je nova. To je namerno. Pogledaj, brate. Pogledaj ovo. Gledaj, glanč nova. Nije prana ni jedna. Pa tako si meni kraljine nestale ovdje. E, Milito. Gledaj, ej. Gledaj salama, pileće grudi. To je namerno neko. Pogledaj ovo, brate. Dođi da viš. Ne znam šta da radi. Ne, moje... Ovo se kupilo po kupatilu. Cela pileća prša. To je Miljanina. Znam. Nije, da nije kome počeli šta, taj, na sve što je na sve. Zunije šta? Znaš ti, ja mislim da je ovo Adamo. Ovo je džiberka. Nikada obučena, nova majica. Evo, gledaj ovo. Gledaj, po ovome se vidi da je glanč nova. Nova, nikad je obukla nisam, nikada. Ta i ova je glanč nova. Nije, to je Adamovo, to je nosio. To je Adamovo. Ali vidi, nova majica. Još i ja tražim, kure, trg. Pa dobro, ne skidaju to, nema veze to. Pa nema, meni su kaljine nestale druge nedelje. Ali odmah spadne kontrol. Znači, ni crno i vam i beli nikad je okupno nisam, ja je tražim, uporno tražim, tražim beli. To su ološi koji rade namer. Ma nije, ja mislim da nije, ali... Eto, jesi našao ili našao sad? Nije, sad ćemo da izvrnemo jednu drugu. Eto, loša rada. I to nije, samo jedna stvar. Prijatno. Još ovu noć, još ovu noć, na njeno lica. Jeli? Meni haljine nestale. Ali to su pošteni lopovi koji mi ostavim im 6-7 haljina, a jedno 20 pobacaju. To je pošteno. Poštene lopove.